stavila kao quiz, blind, nešto, nemam pojma, sam se na engleskom gospođe. Ćao, dobrodošli na nas. Ćao, dobrodošli na naš kanal Marija i Kristina. Ja uvek isto kažem, možeš li nešto drugo da kažeš, Kristina? Pozdrav svima od mene, ili pozdravi od mene. Hola. Ćao. Vidim da vam, ja mislim da vam se svidio ovaj prethodni video. I nama se svidio, mnogo smo se smejale. Da, i istina je, mislim, rekli smo na početku videa da smo to uzeli od nekog drugog, mi smo genijalne, da znate da može da se nađe na internetu. Ali izgleda niko nije čuo ovde, svi su nešto u fazonu su... Da smo mi genijalne, nismo. Istina je da sam videla prvo na TikToku, neki par mi izleteo ono u searchu, ja ne znam da je TikTok. To ni Crnkinja i Belac, ja sam to na YouTube-u videla njih dvoje. Ne, videla sam neki mladi par u kolima na TikToku. Čekaj, žmure i voze. Ne, sede u kolima i odgovaraju ko je koga prvi startovao, ko se prvi izvini to. I videla sam kod Marijokovića isto na Instagramu, njih baba udara jajima, njega i sestru jajima u glavu, tako da nismo genijalne, moram da se ogradim, nismo mi. Koja si ti poštenjačina? Pa nismo, ljudi nisu čuli da sam rekla da smo ukrali. Ali ne znam, pitali ste nas pod kojim imenom se to može naći, nema to neko ime... Answering questions with eyes shut, tako sam ja nekako googlala. Da, mi nismo ni na ovom videu ostavile hashtagove, ne znam kako se to zove, ja sam stavila kao quiz, blind, nešto, nemam pojma, sam se na engleskom, znate već šta, ali to vam je to. Ajde, dođi do današnje teme. Mi smo već snimala ovaj video i on je bio predosadan jer ja nisam zaklopila, pa da opet ne bi dobila kritike kako gospođe ne može dođe do reči. Ljudi, ali ja nju volim, ja da želim da dođem do reči, ja bih rekla da ćute, ja nemam problem što ona priča. Nisam ona završila video, ja sam nastavila, nisi me pitala ne znam šta i onda sam rekla ovaj video je katastrofa. Dobro, ovaj video je Kristina, pošto je ona direktor, kako se kaže, kreativni, na ovom kanalu nazvala... Vidite, od CEO sam postala kreativni direktor, posle porodiljskog, vidite kako se nazaduje. Ne, nego ima više tih funkcija u našoj firmi. Nazadovala sam u firmi, jasno. Između ostalo, kreativni direktor, nazvala je novo normalno. Pošto se mi nekako vraćamo u normalne tokove. Da, šta bi moglo da bude novo normalno? Moramo da priznamo da šaljemo decu u vrtić. Pošto nas dve radimo od sledeće nedelje svakoga dana. Odnosno, do sad smo radile od kuće, a sada, prosto moramo da nadoknadimo emisije koje nisu snimljene. Naši muževi rade, i to ne više od kuće, idu na posao. Mi radimo tako da... Pojela se polemika oko tog vrtića, ako nemate dete gde, znači ja ne mogu sa 3 dece na snimanje, prosto moraju u vrtić. Nemoguće da idu ljudi na snimanje, stvarno, nemoguće da snimimo video, mnogi vas, ja i razumem kad se žalite kad su nam deca ovde. Pričali smo o slikanjima, ne može se slika, ja mozak nemam kad su njih. Slažem se i razumem sve kojima deca smetaju, jeste ovo i kanal o deci, ali razumem da vam smeta da se tu neko šeta, zamislite na snimanju, zaista ih je nemoguće obuzdati, nemoguće da ih ostaviš tamo ljudima koji rade, kao čujem i decu sat vremena. Nije u redu. Novo normalno, ne znam šta će biti novo normalno. Ja iskreno mislim da će ova situacija ponovo da se zaloufa. Vidim da neke države vraćaju mere. Neće ovo da se smiri. Ne znam šta nas je snašlo, zaista. Ovo ne može uopšte da se kontroliše. Treba biti oprezan. Mislim, to svakako. Pa moraš biti oprezan, ali ne možeš od svega da se sačuvaš. Evo, pogledaj, otkud znam koga si srela usput. Kako ne znaš kog sam srela usput, stvarno? Mislim, ja sve ispričam od početka do kraja kog sam srela. Rukavice ja ne nosim, iskreno, ne nosim, ali imam kao one gelove alkoholne. Ti nosiš rukavice? Ja sada ne nosim rukavice, mi je toliko vrućina da mi se ruke skroz smežuraju. Nosim rukavice da odem u radnju, pa kao u radnji pipkam, ali isto ja imam te gelove... Pipkam hleb, pipkam hleb, pipači hleba, znaš. Jesi gledala taj video? Bože, ti znaš sve umesila hleb, čedim, šta mi? Kristina mesi hleb još uvijek zbog pipača hlebova, ne zna ko je hleb pipao u supermarketu. Ajde. Mali predah. Mali predah? Da rezimiramo svakako
pošto ćemo rezimirati sat i po, to je ovaj mali predak ovde. Novo normalno. Zamislila lepo. Što bi rekla moja baba, realna. Realna. Dobar lebac. Važi. Ja sam generalno rešila da pokušam da se vratim u normalno bitisanje. Bila sam toliko zatvorena u kući i ti pretpostavljam, da sad ne znam šta je između. Šta je između, a vraćamo se polako svi na posao. Tara je krenula u vrtić. Mesim i dalje hleb, to je novo normalno. Novo normalno je da ja mesim hleb. Nisam neka kuvarica, priznajem. Nikola mnogo lepše sve to nekako spremi s dušom. Možda oni više uživaju, tako i mi, čoveče. Da, malo sporije, ali sve je ukusnije, a ja, zato što on voli da mu lepo izgleda to. A ja ono... Da, meni Milan stalno kaže, ti požuriš pa pogledaj. Ja kao stalno nešto žurim, to sam naučila. Ništa vam neće pobeći, to sam naučila u ovih mesec dana izolacije. Sve će biti tu, bit će ručak ili u 2 ili u pola 3 ili u 3, ali će biti, znači ništa vam neće pobeći. Ili u pola 5. Ili u pola 5, ali će biti. Ili na kraju naručiš picu. Šalim se. Ali manje nerviranja, više strpljenja, to je moja poenta ove izolacije. Da. You were saying. You were saying, gde sam odlutala. Pričala sam s Dacom jutros kao šta je jeftinije, kuvati svaki dan ili naručivati. Ja sam shvatila da je za nas, nama je jeftinije da naručim. Meni je isto. Isto? Pa isto izađe, li da? Ovako samo ne brljaš kuhinju. Nego ti onda nabija mi Nikola osjećaj krivice što je kuhinja renovirana, a stvari se naručuju kao divan pult za stavljanje hrane i ja mislim da si je ti iskoristila u ovih mesec dana za naredne 3 godine, imaš avans. Jesam. Ali ne volim. Pozdrav za Nikolu. Ne volim da kuvam, to je istina. A što se tiče vrtića tvoji? Moraju da idu u vrtić, rekli smo to na početku, moraju da idu u vrtić, dakle vraćaju se u kolektiv. Đurađ, još uvek ne znam šta će biti sa Đurađem, pošto oni imaju boravak u školi, ali znamo, imamo informaciju, je prošle nedelje bilo 2 dečaka u školi, a oni tamo nemaju nastavu, nemaju ručak, tako da mislim da će Đura ostati sa mnom ili već smislit ćemo nešto za koji dan, a njih 2 šaljem u vrtić, ne mogu da idu sa mnom na snimanje i ovim se ne pravdam nikome, prosto zna se roditelji koji rade, ne mogu sa sobom da vode svoju decu. Što da se pravdam? Pa u smislu, znaš da je bilo ono, rekla sam ti pre neki dan nam je poslala jedna žena, koliko sam se smejala, kao da li vi vraćate decu u vrtić i žena je napisala da, ali pred drugima se pravim da sam očina. Ja nisam očen. Mislim, što da vam kažem, ja neću se čuvati jer mi idemo na posao. Sve i da ona sedi kod kuće, ja dođem zaražena, zarazit ću i nju i bebu. Pokušam da se stvarno vratim u normalnu situaciju, mi sad snimamo svaki dan, znači nema ono više snimam jedan dan, drugi dan ne snimam, treći dan snimam ili menjam smene, ne, mora da se nastavim sve zbog cele ove situacije, jer je sad u zaostatku TV slagalica, tako da se vraćamo. Svaki dan na posao. Nikola radi, svaki dan, radio je i za vreme, mislim radio, nije radio svaki dan, ali je išao povremeno u kancelariju. I išao je, sudovi su radili, ne znam da li to znate, išao je na saslušavanja i to je radio. Ljudi moramo raditi. Tako da je i on išao na posao i za vreme ovog policijskog časa i sve, verujem da je većina vas radila, tako da ja mislim da ne mogu da uradim sve da to, da uradim prevenciju tu, da stavim masku, nemam rukavice. Masku, gelove one, prskanje. Ali otkud znam, ne znam, mislim, ne znam, otišla sam u banku, juče stajala sam oko sat vremena ispred, uđem, imaju oni pleksiglas, ali žene su nekako na otvorenom. Kad mi daje papir, ona mi ga daje, nema masku. I sad ako nemam ni ja masku, sad čujem... Ne može čovjek biti pametan u ovom momentu, sad čujem da će da nas kažnjavaju kao 20.000 kazna ko ne nosi masku. I sad opet se ja pitam, zašto 20.000 kazna kad je on rekao da na napolju maska ne znači ništa? Ok, ako uđem u zatvorenu prostore bez maske, možda treba da me kazni. Ne znam, stvarno, baš sam ni tamo, ni vamo, da mislim da će ovo da se vrati, mislim, ako se pokušava sad neki kolektivni imunitet da se napravi, sigurna sam da će se vrati, jer nismo mi problem, problem je ceo svet, znači odjednom je ceo svet zaključan. Tako da je najbolje da ne dumamo glavu, da nosimo maske i... Da peremo ruke, to smo i brali. Šta nam Bog da. Što se tiče imuniteta, znate, obsesiju. Tari sam pravila pauzu sad dok je bila u izolaciji, bili smo kod kuće svaki dan, jako retko smo izlazili.
Sad sam ponovo počela da dajem sirup, mada ih ima malo u vrtiću, ali da ih ima dvoje, opet su u riziku, tako da smo opet počeli da dajemo taj imunoglukan sirup. Ja pijem na dnevnoj bazi, što me spasilo za vreme onog posla kad sam mesec dana radila svaki dan, nisam kinula. Jel mi veruješ? Ja verujem, ali moram priznati da je moj favorit Jakut, zato što mi se desilo 2-3 puta tako ona malaksalost, na ivici prehlade, da, ovih 5 i ja to popijem i ne legnem u krevet, ne razbolim se, budem okej već sledećeg jutra i to je moj favorit. Ja sam ovo pila zato što, pila sam svaki dan zato što sam znala da sam pod stresom. Znaš ono kad si pod adrenalinom... Pa to što kažeš prevencija. Pričala sam u ovom prethodnom videu, da. I onda kad si pod adrenalinom, kad te to sve pusti, i još u onoj izolaciji kad je došao onaj mir potpuni, da ne moraš nigde, te niko ne zove, nigde ne juriš ništa. Što si uživala. Da, nema ništa zakazano. Očekivala sam i tad da će, međutim... Čekajte, ali moram da kažem, koliko Kristina fenomenalno izgleda u onim haljenicama sa kojima, nemoj si ovo isekla, u kvizu, da li ste gledali? To moram da prokomentarišem, jer sam i rekla, upalila sam kad pre 2 nedelje nešto, Kristina ovako, prelepa kosa i ta bela haljenica, bila je kao, iseći ću ovo! Meni je bilo strava. Jako sam nezadovoljna kako izgledam. To je snimano, nije prošlo ni 3 meseca od porođaja. Znate svi ko nas prati koliko sam se gojila bila namerno. Namerno si se ugojila. I stvarno nisam držala dijetu, prosto ne mogu da držim dijetu, neću menjati način ishrane, ne treba mi savet, neću nutricionistu, ne. Neću hranu, neću ovo, znate da jedem kalorično i jedem kad bi se jede, prosto ne mogu da držim te dijete i ja sam gubila kila, ali to nije bilo dovoljno kad je krenulo snimanje, stvarno sam. Ti si meni bila lepa. Nosila sam ti ja broj, Srđan mi je rekao da me slago, nosila sam 48, a meni je rekao da je 46. Pa pazi ti koliko je on dobar, Srđan naš stilista. I vežbala sam, stvarno vežbala sam, nisam palila auto, išla sam peške, baš sam se trudila ono da... Da smanjim, da iskao smanjim. Što si ispričala, je Nikolina mama poslala nešto, a ti kaže ovako, ja se zagrizim i baci. Koliko sam se smijela. Poslala mi je, da, poslala nam je nekoliko puta subotom, dok ja nisam bila vešta u mešenju. Šta nam se pošalje? Ja ono, šta da radim, zagrizem. Imam nekad fore kad hoću smršam, uzmem žvaćem, ko nema nekinke. Pa to je ono i seksi grad kao. Pojedem vlažnu maramicu, šalim se, ne. Da, to zagrizem nešto i onda kao onda kao shvatim da mi se ne jede, ubedim se i vratim u đubre. Pa šta ću mučena kad mi se jede? Kad mi se jede. To je to, vraćaju se deca u vrtić. Jel ti prijelo ovo malo da odmoriš? I ja sam uživala. Pa zato što te je stiglo posle svega, nisi bila 2 meseca kod kuće nešto, što je? Pa ja nisam imala porodiljsko, ti si mi uletela, ovde se sve majstori su ovde bili, ti si uletela, nije prošlo 10 dana. Zamislite nju kako leži na trosedu, a ja ulazim sa sve kamerom, kao ja kad ona kaže ti si mi uletela, ja odmah sebe zamislim, onako ambicijalno ulazim. Uletela si, rekla si snimamo se sledeće nedelje, ti snimamo IGTV, ne zanimaš, snimat ću te dovde. I uletela si, ajde ti... Ali rekli su ti ljudi da si lepa, šta sad? A dobro, nije mi problem, znam, ja imam ogledalo, da li sam lepa ili nisam, nije to, nego se osjećam testasto. Meni je sve u svemu prijalo, ali moram da kažem da sam prvih nedelju dana, kako smo nas potpuno različite, prvih nedelju dana sam bila baš u panici zbog toga što nije da ja negde idem, niti skitam ili ne znam ni, ali znate kada vam neko kaže, ne možeš sada da izađeš, a tebi je baš kao, a zašto ne mogu? Racionalno znam zašto i okej, samoizolacija, kuća, naravno treba se izboriti sa celom ovom situacijom, ali baš sam bila u teškom stanju prvih nedelju dana, pa zna ona, njoj sam govorila daj kad bi mi ono rekla ajde da premontiraš sve naše vide, da imam šta da radim ceo dan i da se osjećam zaposleno i korisno, bilo bi mi strava. I prvih nedelju dana sam baš bila ono katastrofa, onda sam počela da kuvam, da mesim, onda sam shvatila da imam to neko vreme sa svojom porodicom i sa svojom decom i da ono što sam rekla na početku videa, nigde ne žurim i da imam svo vreme za njih, da spremim ručak, da pustim muziku, da gledam albume koje nisam gledala 100 godina i
da se posvetim sebi u smislu... Petar Graš. Petar, ako te vidim... A ja... Ali ne, najgore što imamo, pričali smo to u prethodnom videu isti pretraživač i ja ukucam Petar Graš, playlista, ako te pitaju dok kuvam ručak. Ja kačim video, Petar Graš najlepše pesme, Mix. Oj, one, gde se Šakira metnula, majku mu, kako... Ja svaki dan puštam Petra Graša i onda njoj to izlazi, čak me okačila na Instagramu. Pa volim da slušam. Znači, ono na YouTube-u kad vam nude videe, i sad nije da je to bio jedan, pa kao ja ću da se sprdam sa njom, nego je cela strana, ono kako scrollujete Petar Grašov mix, Petar Grašov još neko mix, Petar Grašov neka pesma, a ono... Izvini Petre, znam da ti je lep. On totalno nije moj tip, ono... Si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Meni je baš dobar frajer. Sad će pola sata da mi se smeje. Izvini Petre. Da, Petar baš gleda naše videe, mislim, ako gledao. Mislio mi da niko ne gleda, pa ti se javio na tamo, gde ste pričala? Pa ti se javi bivši, da ti vrati nešto. Znaš kada ono u prolazu, kao baš sam gledala ono vaše, kao šta, ja sve mislim niko ne gleda ovo. Sve mislim, mi same u sobi se raduje, možemo pričamo šta hoćemo, ono svi gleda. Kanal, to je Božije. 100%. Tako da mi je prijao taj Petar Grašov, mirišljave sveće, vidim i ti imaš vanilu, ja sam tako počela da palim sveće, gledam album. I tebi smrdi. Zato što je sve, osjeća mi se ceo stana novo i ne bi da mi kvari. Tako da, preživjeli smo nekako, deca nisu izašla napolje mesec dana, bukvalno sam izlazila na 3-4 dana s nama u snabdevanje i hvala Bogu ovim dostavljačima koje naručiš ono što ti treba, oni ti donesu. Tako da to mi je bilo super, a sad je nekako vreme da prosto se vraćam u to novo normalno, pa kako nam bude. Ja sam samo shvatila da su me lepo vaspitali roditelji i da je to ono moje, šta je plan B, kad plan A to je kako ti odbiš, šta ti je Marija plan B? Šta je Marija plan B? Eto vidiš, šta je plan B? Plan B u našem slučaju bio da preuzmemo ovaj profil na televiziji zvanični i time smo se bavili ceo dan. I to nam je super bilo, stvarno smo se bavili. Ali super je bilo, jeste, imali smo te kao emisije, live-ove svakoga dana sa raznim poznatim ličnostima. Da, kao da smo imali emisije, tako smo se i ponašale, ono od ranog jutra koja preuzima, koja ima smenu, koja će šta. Za one koji dalje ne veruju da je to društvena mreža kao posao, jeste. Evo, nas 3 smo se bavile time, skoro podjednako i stvarno Nikola mi je rekao posle nekih 7 dana da se baviš svojim Instagramom ovoliko, da bi ti kraj bio. Znači, naučila sam da ti treba plan B, da ti treba ušteđevina. Pa to sam znala, da, to sam znala. Da moraš da imaš neku ušteđevinu i da moraš da naučiš da se prilagodiš situaciji. I šta si rekla, koliko kila brašna? I 200 kila brašna. Radoje je ostao isti, ništa nije naučio iz samoizolacije. Pa evo, ponovile smo ovaj video, ja i dalje ne verujem u ovaj video, ali gospođa želi da ima update, ja sam zamolila da se ne zove update, nego da nazovemo novo normalno. Da. Da, kao, Petra. Dobro, nadamo se, pustit ćemo odjavi Petra Graša, jer ja montiram. Montir. Si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Vidimo se, ćao!